sve pređa. Znam gdje ovo stoji. Debelo je. Tamo, imamo moju kutiju. Ono pored mene kutiju. Evo ti breži, što ti je. Aha, čekaj, I, Z, ili kako već. L, A, L, Ateliers. Učiteljice, vi ste ovo pravili? Ja sam ne mogu da bude. Znaš? Nemoj. Da vodaju ovo. Nemoj. Evo ti. Iza tebe. Iza tebe. Ja ništa ne radim. Nastavnice, je li ovo dobro okrenu? Našla sam još jednu pored slike. Šta ćeš? Bre. Nije ovo na platnu za me. Stavi bre, sve mi na sljedeći. Ja sam ti za ovo, a ovo ti je teško. Malo ti. Daj, molim te da sedneš mi po stolicu. I ne znaš kako. Sedneš mi. Pogotovo što si veliki. Mislim da će puknuti. Ne mislim to. Njima se slušaš. Ideš ti tu gledati. Sljedećeg časa mnogo mi je vremena. Dotis! Pređeo. Dok ti? Pola sat. Kako ti došli? Sve. Počeo sam da radim na platnu. I ja uredim. A imao sam sliku ispred. Na platnu. I preko. To mi je dobro. Ja sam mislila da bude nemoguće. Radiš ovo da ti je krenuti. Ko je? Pričaj, slobodno. Što se vidi? Će ova strana se vidi ovo? Ja sam nekog heroja, ali Kako je neko... to slika normalno? Pogledaj kakav ormar izgleda. Koja strana na ormaru se vidi. A to ti je stavio grtač preko noge. Onda ova. Da, bočna stranica, to imaš ovdje debljinu ove daske. Znaš, isto znači ova slika s ove strane. A, tu. I ovdje ovdje. Da, da, kao ova daska, zamisli. Možeš sad zavisi kakav hoćeš ran na toj slici, znaš.